Sad će mala Lila da nacrta šta bi htjela da pojede. Šta želiš? To je žele. Vrlo lako. Napravit ću najbolje žele. Dodat ću svi sastojci i promešati. Mikser je najbolji drug svakog kuvara. Wow, kakva lepa crvena boja. Sipat ću žele u okrugli kalup za tortu. Imam 5 šarenih spratova torte. Ostalo je dodati malo jestivog ukrasa. Ovdje sigurno nedostaje jagoda i kreme. Spremila sam mnogo lepu kremu, bit ćete oduševljeni. To je to. Još jedna jagodica i završila sam. Ma nemaš ti pojma. Kod mene će sve biti prirodno. Ja uzimam za žele svoj džem. A maloj Lili se sviđa bakin džem. Zato žele ne može ispasti loš. Ostalo je samo sipati to u kalup. Ali gdje je? To nije to. Evo ga. Bako, vaš žele izgleda ukusno. Jel to džem od jagoda? Jao, pazite. Bako, pale su vam naočare u žele. A molim, zapušene su mi uši. U redu, idem da stavim žele u frižider. Samo da ne padnem negde. Jao, gdje je frižider? Neko je zaboravio isključiti rernu. Zašto je tako vruće? Gdje je taj frižider? Kako je jak vetar, joj. Zatvorite prozor. Prehladit ću leđa. Mislim da se približavam frižideru. Zašto je tako hladno? Dobro, kod mene će sve biti lakše. Uzet ću žele bombone. Zašto bih komplikovala kad ima već gotovi žele u prodavnici? Sad ću poređati žele medvediće u obliku torte. Da, odlično mi ide. To je to, ispalo je preslatko. Bako? Oh my god! Možemo početi da probamo vaša jela. Jesu svi spremni, Bako? Ajde malo da sačekamo. Candy, pomozi baki sa žele, malo je izgubljena. Eto, svi su spremni. Mala Lila, ajde da probamo. Jao, kako je sve slatko. Probat ću prvo ovo. Ukusno. Baš mi se sviđa. Ne želim da odgrizem celu tortu. Jao, prazno. Onda mi ne treba takva torta. Šta je dalje? Šta je to? Ovo žele izgleda baš čudno. Tako elastično, kao lopta. Mislim da ipak treba probati. Možda je baš ono žele koje želim. U redu, ješću rukama. Tako je lakše i brže. Ovi vaši pribori su baš užas. Ima nešto unutra. Zašto su nečiji naočare u mom želeu? Bako, jesu tvoji? Uzmi ih. A moje naočare? A šta se tamo dešava? Ja sam besna. Jel neko napravio nešto ukusno? Izgleda da ova torta ima sve šanse na pobedu. Ajde brže da probam. Jagoda. Izgleda mnogo dobro i vrlo je ukusno. Biram ovu tortu. Nema konkurencije. Čestitamo šefu na prvoj pobedi. Šta si sad nacrtala? Marshmallow? Jesu svi spremni? Bako, znate kako se to sprema? Naravno da znam. Kakvo je to pitanje? A vi bolje pitajte šta ne znam. Dobro, već sam stavila u kalup čokoladu, a gore marshmallow. Jao, padam. Izvinjavam se, šefe. Hvala, Candy, spasila si baku. A gde sam to htjela? Tačno, rerna. Evo, kuhinje. Dobro je što sam vratila naočare, sad vidim sve. To je to, treba malo sačekati. Danas je moja omiljena serija. Tamo je Nick poljubio devojku koja je već oženjena sa drugim. Zamislite. Šta ja da radim? Imam celo pakovanje marshmallow. Probat ću da napravim nešto slatko. Jao, pa to je mali zeka. Presladak je. A šta je kod šefa? Znači, ja sam već izabrala pravi marshmallow, jer ja koristim samo kvalitetne proizvode. Marshmallow treba namazati slatkim gelom i zalepiti ih. Tada ću dobiti marshmallow konopac. A vrlo je čvrst i dugačak i što je najvažnije, ukusan. Oho, šefe, koga ste krenuli da hvatate slatkim konopcem? Je li to zmija od marshmallowa? Pa ako mi je bombone u rukama, znači moje je. Uzeli su je? A ne, to nije ni zmija, ni konopac. To je ogromna marshmallow lizalica na štapiću.
Jaunik, zašto si popio ovu užasnu kafu sa otrovom? Mogao si mene da pitaš, ja bi ti spremila. Jao, moj marshmallow je spreman. Osjećam taj divan miris. Prelepo. Pobeda će sigurno biti moja. Bako, požurite, samo vas čekamo. Mala, možeš probati. Wow, kako sve lepo i ukusno izgleda. To je li zalica? Oho, prelepo. Baš mi se sviđa. Šta me čeka dalje? Ovo izgleda malo čudno. Ali ovdje ima viljuška, znači treba jesti sa njom. Sad ću da probam. Lepo, ali vruće. Hoću još. O, da, prelepo. Da, spremna sam da jedem to svaki dan. Divno. Možda je ovo? Zeki od marshmallova? Izgleda mnogo slatko. Igrala bih se sa njima, ali treba probati. Jao, prelepo. Stavljam 1.000.000 lajkova. Pobedili su zeke od marshmallova. Cool. Čestitam, Candy. Najbolja si ovaj put. Šta je ovog puta? Oho, malo hoće sladoled. A vidim da šef nema nikakvih problema. On je profesionalac. Naravno, ja mogu sve. Dobar sladoled se sprema od kvalitetnog mleka. A ovo je užasno. Šta da izmislim? O, imam ideju. Negdje ovdje je bila moja omiljena kravica. Evo je. Hoćeš dati malo mleka? Hvala. Evo ga, kvalitetno mleko. Sad mogu napraviti lep sladoled. Treba samo 2 sastojka. Mleko i šećer. A ništa teško. Sada treba sipati mleko u kalupi za sladoled. Tako je. Super. A neću dugo da čekam da se mleko smrzne u frižideru. Zato ću koristiti svoje šefske fore. Nemojte nikome reći, imam specijalnu tečnost za brzo zamrzavanje. Opet neka hemija kod šefa umjesto proizvoda. Ja sam već napravila sladoled, a sad ću napraviti nešto dodatno. Dodat ću brašno, mlijeko, 2 jaja i sve ću dobro promešati. Jeste pogodili šta će da bude? Hoću da napravim ukusno slatku i hrskavu vaflu za sladoled. A malo će se sigurno svidjeti. A vafle i sladoled su odlična kombinacija. Sad ću saviti vaflu i staviti je u čašu. Tako je. Eju, za malo da zaboravim na najvažnije, zalediti sladoled. Stavljam ga u zamrzivač i čekam da se zaledi. A niko ne voli otopljen sladoled. Merim vreme. Mleko? Užas! Sprite je druga stvar. Samo da ga zaledim i bit će sladak, ukusan led sa ukusom Sprite-a. Boko, jesi spavala? A malo sam zadremala, pa šta sad? Moj sladoled je spreman. Dobro. Stavljam flašu u frižider i čekam. Imam mnogo slobodnog vremena. Eto, sladoled se dobro zaledio. Sad ga umačem u roze sirup. Mala voli sve roze. Jao, ispao mi je odličan sladoled. Pobeda će sigurno biti moja. Šefe, a niste još vidjeli moj sladoled? A domaći je, bez hemije i od mlijeka. A meni ovaj recept dala mama. Savršen sladoled kao iz djetinjstva. Jao, bako, nemoj lizati kašiku. Treba jesti priborima iz tanjira. Jao, potpuno sam zaboravila na svoj sladoled. Savršeno se zaledio. Treba ga izvaditi. Ali kako? Nisam razmislila o tome. Ali ja uvijek imam neku ideju. Uzet ću motornu testeru. Super! Hajde, još malo. Izgleda da je to. Jesu svi spremni? Odlično. Mala, možeš da probaš? Mogu? I bi? Tako sam dugo to čekala. Sve izgleda super, ali ovo izgleda čudno. Ukus je kao Sprite, ali ne izgleda baš lepo. Ups, ispustila sam. Izvini, Candy. Joj, kako slatko. Koji da uzmem? Naravno, roze prase. Izgleda mnogo dobro. Sladoled je super. A šta je ovdje? U ovoj čaši? Kornet. Izgleda ekstra. I ukus je divan. Neverovatan sladoled.
Čestitam! Ovo je pobjeda! Bako, pobedili ste! Čestitam! Ostale, nemojte da se ljutite. Prvo tražiti. O, to je pomfrit sa kečapom. Ništa lakše. Okay. Pomfrit, to nije zdrava hrana. Ja znam kako da spremim to. Naši junaci počinju da spremaju. Tom prvo odlučuje da zagreje tiganj. Veoma čudno. Ulje se ne sipa. Okay. Sipat ću ulje pravo iz flaše. Ovoliko će biti dovoljno. I vatru ću pojačati. Odlično, sad mogu da pršim. Let's go! Tome, ne. U pomoć, sad će izgoreti. Pažljivo, mladiću, bolje gledaj kako baka kuva. Treba uzeti malo ulja. Smanit ću vatru i dodat ću krompir. Dobijemo hrskavu koru i nežni sadržaj unutra. Kada krompir dobije zlatnu boju, može se staviti na tanjir. Jao, kako je dobro ispalo. Ostaje dodati ukusni kečap Heinz. Moja unuka će biti oduševljena. Da li ćete to stvarno dati svojoj unuci? Sad ću vam pokazati kako se to radi. Uzimam pače mirisne slanine i serviram na nju krompir. Sad ću motati krompir u rolnu. Od običnog krompira dobit ćemo lepo i neobično jelo. Na vrh dodat ću kap sirupa od brusnice. Remek delo kulinarske umetnosti je spremno. Svaka mi čast. Smislio sam nešto bolje. Gumene bombone sa ukusom banane tako liče na krompir. A ako dodam sirup od jagode, bit će potpuno kao krompir sa kečapom. Ali slatko na ukus. Eto šta će se sigurno svidjeti mojoj sestri. Konačno je sve spremno i može da se proba. Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Malo i Kate se očigledno dopalo. Zanimljivo, kako će joj se dopasti gurmansko jelo? Kuvar je iskoristio neobičan recept, ali on nije bio dobro ocenjen. I ostao je poklon od brata. Liči na krompir i kečap, ali to je mančmelo i sos sa ukusom jagode. Umači i jedi. Ostalo je samo da se izabere pobednik. Bakino jelo, svaka čast bako. A sad beba hoće ukusne domaće vafle. Nema problema, draga. Šta? Ne vidim? Vafle. Da, ja umem da ih spremam. Video sam recept na YouTube-u. Treba razbiti jaje. Joj, ljuska je upala. Pa dobro, nije strašno. Dodat ću šećera. Sipat ću više, tako će vafle biti ukusnije. Jo, pa nema veze, šećera ne može biti mnogo. I mešam. Osjeća moje srce, ništa dobro mu neće ispasti. Umorio sam se da mešam. Mislim da je dosta. Sad može da se doda brašno. Koliko je potrebno? Jo, šta se dogodilo? Zašto je brašno na meni? Unuče, treba da budeš pažljiviji. Pa bako, što više brašna, to će više ispasti vafla. I zapravo već mi je dosadilo da spremam. To je dosadno. Jao, možda i nije trebalo toliko brašna. Vratit ću nazad višak. Tako je. Sad ću promešati. Uspeo sam da napravim testo. Možda si uspeo, ali neće biti tako ukusno kao kod bake. Ovo je moj stari provereni recept. I moje unuci će se sigurno svidjeti. Testo je ispalo savršeno. Sa čime to hranite, dete? Treba jesti zdravu hranu. Ne treba nam šećer. Bolje da uzmem tikvice. To je baš zdravo povrće. Naredat ću ga. Potrebna je cela tikvica da bih napravila dobro gusto testo. Dodat ću jaja, kao i za obične vafle. A sad ću dodati brašno i zamesiti zdravo testo od tikvice. Jao, kako to ružno izgleda. Kako zdrava hrana može da izgleda ružno? Bako, samo pogledajte ovu prelepu zelenu boju. Testo je gotovo. Može da se sipa u aparat za vafle i meriti vreme. Eto, ostaje samo da sačekam. Kakva različita jela su ispala kod naših junaka. A kod bake je već sve spremno. I kod mene također. Znam šta treba da uradim. Ukrasit ću jelo sirupom od pravih jagoda. Ovako. I scedit ću sok od jagode direktno na vaflu. Nešto nedostaje. Znam, napravit ću lepo jedro od vafle i ukrasit ću ga šlagom. A sad mogu staviti celu jagodu. I dodati borovnicu.
Ispalo odlično. Zašto nešto izmišljati? Sve što je potrebno za najukusnije vafle, to je javorov sirup i komadić putera odozgo. A vreme je da vadim vafle. Zelene boje zdravlja. Nedostaje lepa dekoracija. Gotovo, može da se proba. Ove vafle izgledaju baš onako kako sam htjela. Ali kakav je to neobični fil? Fuj, ljudsko jeda. Treba da budeš pažljiviji dok spremaš. Ovo šta je zelene boje? I neka trava odozgo. U redu, probat ću malo. Jao, ukus je odvratan. Šta da očekujemo od ove vafle? Izgleda obično. Prelepo se seče i ukusno miriše. Oduševljena sam. Jao, baš ukusno. Biram ovu vaflu kao pobednika. Da, to je moja vafla. Baka je spremala. Dakle, koje će jelo da bude sljedeće? Wow, sushi! I to umem. Šta je to? Ne znam kako to da spremam. Obožavam sushi. Prvo treba skuvati pirinač posebnom metodom. Znam i ja da skuvam pirinač. Fuj, pirinač je tako mrzak. Sigurno mi neće trebati. Bato Tom ima svoj lični recept. Bolje da napravim slatki sushi ili slatko-kiseli. Da, to bi bila savršena kombinacija. Prvo ću uzeti ovi slatko-kisele trake. Na njih ću namazati šlag. A sad ću staviti gumene medvediće po celoj dužini trake. I umotat ću to sve. Jao, kako su ispali veliki šareni. Jeste li vidjeli ikada ovakvi sushi? Dodat ću još odozgo čokoladni sos. I to je to. Najbolji sushi od šefa Toma su spremni. Šta? Ko je rekao šef? Šef sam ovdje ja. A to nisu pravi sushi, Tome. To je to. Pirinač je spreman. Može da se naspe učinio. Tako će biti lakše praviti sushi. Sada treba uzeti list nori i seći ga na pola. Za klasične suše se koristi avokado. Treba da izvadim koščicu i da očistim od kože. Ne razumem. Nešto kod bake ne ide kako treba. Ovdje radi profesionalac bako. Sada avokado treba tanko iseći da bi ga stavila u suši zajedno sa pirinčom. Skoro sam uspela. Dalje stavljam list nori, a odozgo sipam malo pirinča. Stavljati pirinač treba na kraj. Tako će biti udobnije zavrnuti rolnu. A sad ću dodati sir koji se zove Philadelphia. I dodat ću tanko isečeni avokado. Pažljivo ću zavrnuti to sve u rolnu. A sad treba iseći ribu. Komadiće ću staviti odozgo na zamotani suši. Ostalo još malo. Još bukvalno par koraka. A sad mogu da isečem suši na komadiće i lepo ih servirati na tanjiru. Evo, set suši je spreman, a lepo i ukusno. Wow! Jao, baka ne može da pravite vaše rolnice. Ne drže oblik. O, smislila sam nešto. Zato mi treba krastavac. Iseći ću sredinu i staviti sav fil u njega. Krastavac će sigurno držati svoj oblik. Takvo jelo nije samo ukusno, već i zdravo. Iseći ću ga na krugove. Ove ružne rolnice ćemo skloniti. I staviti neobičan suši od krastavca. Baka je veoma ponosna na sebe. Sad je sve spremno i može se probati. A sad probaj, mala Kate, sve što su za tebe spremili. Šta je ovo? Suši u krastavcu? Bje, to neću jesti. Wow, ovo izgleda idealno. I ukus je također dobar. Odlično jelo. Kako veliki i lepi suši. Jedva mi staje u usta. Joj, veoma su ukusni. To je pobedničko jelo. To je moj recept. Znao sam da će se Seki svidjeti. Jede mi se ovakav medenjak. Neka bude lep i sladak. Hajde, krenite. To nije teško za mene. O da, uradit ću to. Dakle, treba mi ovo i ovo. Deda, pogledaj. Šta već? Spreman sam. Odakle da počnem? Dakle, počinjem da spremam svoje jelo. Treba mi med. Zagreću ga. Tako je bolje. Naravno, treba dodati šećer i cimet. Tako će biti još slađe i ukusnije. Sve ću sipati u šerpu i promešati.
Napravila sam odlično testo za medenjake. Moram isključiti. Još malo sastojaka. Ulje. Sad je sigurno dobro. Okay. Ali nedostaje jaja. Mislim da će 2 biti dovoljno. Tako je. A sada brašno. Sipat ću ga pravo u šerpu. Sad sve to mešam. Da, to će biti odlično jelo. A šta ovi amateri rade? Zanimljivo. Oh, man! Ja počinjam. Treba mi mikser. Jao, sva sam u brašnu. Kako se to dogodilo? Treba sve raditi polako. Uzet ću dasku i papir. I sad ću razvaljati testo. Awesome! Svaka mi čast. Napravila sam odlično testo. Razvaljat ću ga ovom oklagijom. I stavit ću još jedan papir gore. Testo mora biti ravno. Skoro sam završila. Ostalo je još malo. Sad mi treba kalup. Moje medenjaki će biti u obliku malih čoveka. Napravila sam divne medenjake. To je to. Sad ih treba samo staviti na pleh i ispeći. Sad ću to uraditi. A gdje je rerna? Već je zagrejena. Stavit ću dole. Gotovo, idem da odmaram. Završila sam. A šta je kod vas, deda? To je moje testo. Divno je. Šta ide dalje? Tačno, uzet ću ove alate. Treba će mi. A još mi trebaju markeri u boji. Sad ću. Joj, kakav oštar. Kakav sam baksuz. Jadni deda. Ako duvati, bit će lakše. Gotovo, prošlo je. A ti mi trebaš, evo zašta. Napravit ću takav krug i ocrtat ću ga crnom bojom. Ovako da se bolje vidi. Sad treba izmeriti to sve lenjirom. Ovo je detalj za moj medenjak. I još malo. Napravit ću genijalan geometrijski medenjak. Sad ću sve to odvojiti lopaticom. Prvo jedan detalj, onda drugi. Pažljivo ću sve iseći i ne smijem zaboraviti na krug. To će izgledati mnogo dobro. Skidam višak. Šta će mi to? Sad ću sve to staviti na pleh i ispeći odvojeno. Idem ja. U rerni se već nešto peče, ali nema veze. Ima dovoljno mjesta iza mene. Svaka mi čast. Ja sam napravila kuglice od testa. Sve je spremno. A sad ću obojiti ih. Napravit ću testo različitih boja. Prvo je naranđasta, a neka bude ovaj. Sad ostale boje. Ovdje treba crvena. Hej, izlazi. Šta je bilo? Ups, šta sam uradila? Svo lice mi je u boji. Što sam tako smotana? O, ko je to? Neko crveno čudovište. To je obična boja, sad ću sve obrisati. A vidi. Lili, jesi li to ti? Da, jesi li me sad prepoznao? Jesam. Sad malo crvene boje. Tako je bolje. Sad ću napraviti kobasicu od zelenog komada testa. Uzet ću sve. Imat ću dugu od medenjaka. Biće lepa i veoma ukusna. Sad ću formirati ceo obojeni komad testa. Dobro mi ide. Treba ga podeliti. Napravit ću nekoliko lepih okruglih medenjaka. I još jedan. Sve će biti različiti. Odlično je ispalo, ali nedostaje malo sjaja. O da, to je neka magija. O, baš lepo. Stavit ću to sve na pleh. Idem da zagrejem svoje divne medenjake. Sad ću staviti u rernu. To je to. Ostalo je malo sačekati.
Mislim da su moje medenjake već spremne. Idem da vidim. Da, spremni su. Kakva lepota. Kakav miris. Sad ih treba ukrasiti. Nacrtat ću slatke face. Odlično. Sviđa mi se. Ja sam najbolja. Ja sam napravio medenjak budućnosti. Ostaje da stavim poklopac. To je to. Medenjak raketa je spreman. Malo slatkiša neće škoditi jer moram napraviti lep prozor. Sad možemo ići u svemir. Kakav miris. Jo, kako vruće. Ali mnogo ukusno. Završili smo. O, kako je sve lepo. Svaka čast. Probat ću prvo ovog džumbirka. Smešan je. Kako hrska. Super. Mnogo lep. A sad ću probati ovu raketu. Oho, leti. A kakav je ukus? Pa, nije nešto. Moglo je biti i bolje. Jao, ovi kolači izgledaju ekstra. Mnogo mi se sviđaju. Jedva čekam da probam. Baš su mekani, a nisu loši. Koje jelo izabrati? Znam. Napravit ću izbor zatvorenih očiju. Evo pobednika. Poješću još malo. To, baš mi je drago što si mene izabrala. Bravo. Jede mi se pasta, ali spremite nešto zanimljivo. Hoću, draga. Šta sedite? Vreme je krenulo. Iznenadit ću te. Ne znam da spremam pastu. U školi sam najbolje znao hemiju. Spreman sam. Spremit ću jelo uz pomoć Brennera. Treba ugasiti šibicu. Joj, vruće. Moj prsti. Sad ću uzeti ovu epruvetu i zagrejati njen sadržaj. Treba još nešto uraditi. Tako je. Zašto to radim? Umočit ću ovo ovdje i napunit ću ceo špric zelenom bojom. Da, moje pasta će biti u boji. Sada to treba ohladiti. Da, i stavljam na tanjir. Odlično, svaka mi čast. Za sad sve ide kako treba. Doviđenja. A sada plava boja. O da. A ja ću početi da radim sa kupusom. Lep crven. Neću praviti pastu od kupusa, ali imam svoje kuvarske tajne. Treba ga staviti u šerpu. Napravit ću veoma neobičnu i ukusnu pastu. Ali da bih to uradila, moj crveni kupus mora da se skuva. Šta se tamo dešava? Moj plavi rezanac je spreman. Veoma lep i ukusan. Dakle, ti mi više ne trebaš. Sad žuto. Šta ja da radim? Znam, uzet ću čašu i sipat ću u nju ove smešne rezance. Sipat ću što više. Napunit ću celu šolju. A sad mi treba čajnik. Sipat ću vodu ovako. A sad ću to staviti u mikrotalasnu na kratko. Treba sačekati samo nekoliko minuta. To je to, skoro sam završila. Šta? Tako jednostavno. A šta je kod tebe? Kupus je spreman. Odradio je svoje. Sad ću ga izvaditi. Sad ću uzeti belu pastu i obojiti je. Zanima vas kako? Naravno, uz pomoć soka od kupusa koji sam kuvala. Sad će pasta promeniti boju, a vidjet ćete. To je to, može se vaditi. Neverovatna boja. Upravo takvu sam htjela. Svaka mi čast. Moja lepa plava pasta je skoro spremna. Ali to nije sve. Treba mi limun. Iseći ću limun na pola i iscedit ću sok. Wow, dobila sam roze boju. Tako sam ih htjela. Sad ću dodati malo konfete za ukras.
O, da. Izgleda divno. Ovo će biti pasta za jednoroge. Stavit ću ovu figuricu. To je to. Moje jelo je spremno. Kako je to moguće? Prvi put vidim to. Nemate vi pojma? O, moje jelo je također spremno. Servirat ću ga na tanjiru i narendat ću malo sira gore. Joj, pči! Ups, sva sam se isprljala u tom prahu. Okay. Dobro, nema veze. Moje jelo izgleda odlično. Ali to nije sve. Treba mi još boje u prahu. Pitam se kakav miris ima. Pši! A šta je to bre? Zašto stalno kijam? Treba to sipati na pastu. Žuta je spremna. Jao, tako si smešna. Sva si u šarenim mrljama. To nije smiješno. Deda, ne ometaj me. Još nisam završila. Moram promešati svoje jelo. O da, sviđa mi se. Završio sam. Oj, Visto, možeš probati. Sva jela izgledaju predobro, ali prvo ću probati ovu pastu. Ukusno. Super, sviđa mi se. Drago mi je što ti se dopalo. Amen. O, kakva je to pasta za jednoroge? Probat ću. Zanimljiv ukus. Sviđa mi se. Bravo. Okay. Znala sam da će ti se dopasti. A šta je ovo? O, kako se razvlači. Lijepo. Baš volim sir. Jelo je odlično, svaka čast. Dakle, šta da izaberem? Ovo jelo je najbolje. Jesam li ja pobedio? Da, dede je